Matursko veče je proslava koja se pamti čitavog života. To su proslave koje učenici završnih razreda srednjih škola iščekuju sa nestrpljenjem. To su proslave kojima se obeležava završetak jedne faze školovanja mladih, ali obeležava i početak jedne nove životne epohe. S obzirom na brojna ograničenja usled pandemije virusa COVID-19 koja traje već evo godinu i pol dana, prošle godine čitava jedna generacija maturanata ostala je uskraćena za proslavu maturske večeri, a uzimajući u obzir trenutnu epidemiološku situaciju koja se poboljšava i uzimajući u obzir činjenicu da, ako mogu tako da kažem, da se nalazimo u jednoj povoljnoj imunofazi gde proces masovne imunizacije u našem gradu teče na jednom zadovoljavajućem nivou, da je preko polovine punoletnih Mitrovčana vakcinisano, grad Sremska Mitrovica doneo je odluku da dozvoli organizovanje srednjoškolskih maturantskih večeri i ne samo da dozvoli, nego da na sebe preuzme kompletnu i finansijsku i organizacionu odgovornost. Organizovaće se tako da maturanti ove godine neće snositi nikakve troškove što se tiče proslave maturantske večeri. Proslave će biti organizovane za svih šest srednjih škola na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Proslave će se organizovati tokom pet večeri u drugoj polovini juna meseca u letnjoj bašti hotela i restorana Srem, a u organizaciji Gradske uprave za obrazovanje i Gradske uprave za kulturu i sport.